Dragi gosti, dobar dan. Moje ime je Suzana Trninić, ja sam novinarka televizije B92. Veliko mi je zadovoljstvo što mogu danas da vas pozdravim i da prisustvujem i vodim ovu debatu, dakle jednu samo u okviru projekta Demokratski politički forum u ime Fondacije Centar za demokratiju i Friedrich Ebert Fondacije. Ja vam želim dobrodošlicu. Verujem da će debata na temu ima li podele vlasti u Srbiji biti kvalitetna, jer je svakako inspirativna. Najprije bih zamolila da vam se u uvodnom izlaganju obrate profesor Dragoljub Mićunović i profesor Vukašin Pavlović, a nakon toga ćemo otvoriti debatu, imat ćete prilike da govorite o ovoj temi u okviru nekih 5 minuta, pa ćemo se truditi da koliko to možemo da poštujemo. Profesore, najprije bih vama dala reč, izvolite. Dobar dan i hvala što ste se odazvali pozivu, što ćete učestvovati u ovoj debati. Nažalost, mi to obično u našoj zemlji radimo pri kraju. U ovom trenutku ja mislim da ima 20 konferencija međunarodnih i domaćih na različite teme koje se održavaju ovog leta. Tako da svi govorljivi ljudi danas se nalaze negde na nekoj tribini i u njoj učestvuju. Što se mene tiče, to je jedan dobar znak. Znači da živi i jedan civilni sektor, intelektualni, da ljudi žele da debatuju i da razgovaraju. To je na jednoj strani, a na drugoj strani imamo se tendencije političke koje apsolutno ne žele da razgovaraju, koje imaju rešenja za sva pitanja i koje žele da razgovori umuknu. Nas učutkati, kao što vidite, ne mogu. Ovo je 83. valjda ili 4. skup koji traje već 7 godina. Za to vreme promenili su se mnogi rukovodioci, režimi, situacije, ali mi smo ostajali istrajni da raspravljamo o bitnim temama našeg društva. I tako će biti dok trajemo. Tema koja je izabrana za ovaj sastanak je veoma aktuelna. Mi se nalazimo pred otvaranjem poglavlja 23.4., što znači ove teme o kojima ćemo mi danas raspravljati, bit će glavne teme, ili taj meni na stolu i našoj vlasti, a istovremeno i svim institucijama, a i naravno građanima i organizacijama. Ovo je na neki način ispao uvod u to bez želje da na bilo koji način mešamo ta dva nivoa raspravljanja. Ovo pitanje podele vlasti, ja ću se izviniti zbog malog uvoda, nije trenutno, niti je čak moderno. Ono postoji od kako postoje vlasti. U Atini je bila vrlo stroga i jasna podela vlasti, u neposrednoj demokratiji, a ne samo u posrednoj. Glavna je bila skupština. I što je bilo bitno? Nije postojala sloboda govora ili jednakost i pravo učešće u skupštini ili u debatama. Zašto? Jer se to potpuno podrazumevalo. Imali su Grci reč, eleuterija, ali je bilo nezamislivo da neko može nekome ograničiti pravo da kritikuje, govori, da se suprotstavlja, šta god hoće u skupštini. To se smatralo nekako inherentno ljudskoj prirodi, pripada prirodnim pravima i o tome se nije sporilo. U tu skupštinu su ulazili svi građani, punoletni, naravno muškarci i slobodni koji nisu robovi. To su ograničenja te demokratije koja su poznata. Međutim, debata je bila neograničena. Svako je mogao da postavi pitanje, mogao je da se vrati posle odluke, da se preispita ta odluka, kao što su primjeri koje navode Tukididati. Sparta imala 2 kralja. Rim je imao 2 konzula. Jedan obično ide ratuje, drugi u zemlji, itd. Ove 2 stvari su povezane. Podela vlasti i ograničenje vlasti. I to pre svega ograničenje izvršne vlasti. Tako da su to 2 procesa poznata od kako postoje jedna politička istorija čovečanstva. Ništa tu novo nije izmišljeno.
Imali smo jedan pad za vreme feudalizma i monarhija i tako dalje, kada je vlast jeli bila Božjom voljom i na druge načine legitimisana. Ali u pripremi Francuske revolucije i prosvetiteljstva ponovo je podela vlasti sa Lokom i Monteskijem, to na jedan moderan način konstituisala. Sad, jedna je stvar što će to teorijski svi prihvatiti. Nema zemlje, čak i one koje su najtotalitarnije, koje nisu imale neke institucije, ali je pitanje šta je sa njima bilo. Su bile potpuno ispražnjene. Bilo je i pod Stalinom, i pod Hitler, do duše to malo sve je pojednostavio, jer je bio je vođa dovoljan, ali i najgori totalitarni režimi imali su parlament kao zakonodavnu vlast, imali su vladu izvršnu i izvršne organe, imali su neko sudstvo. Uporedo sa tom tradicijom koja je poštovana i da se smatralo da je nemoguće formirati jedno legitimno društvo ili vlast bez te priznate podele vlasti. Ali ono što je važno da ovde sad napomenemo, to je da je vlast istovremeno imala tendenciju da se sužava. Što je moguće više. To je Monteskije već dobro formulisao i to je ta opasnost kvarenja vlasti njenim sužavanjem. Ono što mi danas imamo, i to je naš predmet, da odgovorimo na pitanje kad znamo šta je podela vlasti, koje su to institucije, da su ustavima određene funkcije tih institucija, određena njihova nezavisnost, njihovo nastajanje i tako dalje, i ono što se zove stvarnost. E sad, ta stvarnost se, nažalost, često veoma razlikuje od, i od ustava i od opšte prihvaćenih nekakvih ideja koje će biti priznate, i postoji ta tendencija da se ona sužava. Kod nas to dobija karikaturalne vidove, gde ljudi jednostavno uđu u kostime Luja 14. pa kažu država, tu sam ja. Gde sam ja, tu je država. Ako ja odem u Niš, otišla je država u Niš i vlada koja predstavlja državu. Dakle, to su, da nisu smešne, vrlo opasne tendencije. Nijedna institucija, a rekao bih čak ni država, ni ideologija, nije propadala zbog toga što je imala previše neprijatelja. Nego je propadala uglavnom što nije imala dovoljno prijatelja. Da li će ovde opstati demokratija u jednom realnom vidu poštovanja ustava, zakona, podele vlasti, dostojanstva građana, ljudskih prava i tako dalje, ne zavisi toliko od njenih neprijatelja, kojih ima dosta, i javnih i tajnih, nego od toga da li će imati dovoljno prijatelja da je brane i da imaju dovoljno hrabrosti da je brane. Ja sam optimista, to u istoriji se uvek događalo. I kad je izgledalo da je tama sve prekrila, uvek se nađe neka uspomena na slobodu, neki glas, neka pesma, neki događaj i stvari se ponovo vraćaju na početak i sloboda počinje da govori. Ono što je zadatak demokratskog foruma, kako smo ga zamislili, jeste upravo u tome da s jedne strane budi uspomene na slobodu i s druge strane da ima neke standarde u vidu i da se za njih zalaže. I da, što je najvažnije, ukazuje kada se oni gaze. Branimo svoje dostojanstvo i niko danas u 21. veku, pogotovo siromašnim, ojađenim, nesigurnim građanima, nema prava da preti i da im oduzima nešto što im i priroda, a i zakoni daju. Koje su danas ustanove kod nas nezavisne? Počet ćemo redom. Trebalo bi da je nezavisan parlament, to je pretpostavka. To je narod izabrao svoje predstavnike, to je narod koji u prenosnom smislu sedi u jednoj sali. Dakle, onaj ko vređa skupštinu ili omalovažava, on vređa i ponižava narod. Ja sam napisao jedan tekst, nedavno u jednoj knjižnici je to izašlo, i postavio sam tri moguće hipoteze.
da oni koji ponižavaju parlamenta, to je činio pre svega premijer, jeli, ona vlada, on je i vlada, da to čini ili iz neznanja, da to jednostavno ne zna, da je parlament najveće telo koje predstavlja narod, to je izraz narodnog suvereniteta, i da njega taj parlament bira, kritikuje i smenjuje ako treba. Ja sam mislio da on to možda ne zna. Ali sam se onda prisjetio da on bi odličan student pravnog fakulteta i tako dalje. Ma šta mislio o tom fakultetu, računao sam, ipak su ga to naučili. Druga je stvar da se to radi iz nehata, u zanosu političke borbe, jer on je stalno u nekoj kampanji. Onda se prosto ljudi zaborave, pa eto dovedu recimo u salu gde se drži skupština, gde niko bez poziva predsjednika ne može ući, dovede 200 svojih ljudi na balkon da mu aplaudiraju do besvesti, da se to zaguši, pa onda da imamo nekakav red, da se ne znam, 20 metara ili 50 od zgrade skupštine, pošto imamo loše iskustva, ne drže protesti ili mitinzi, on dovede 200 pristalice na stepenice, da ga podrže. Šta da podrže? Lex specialis u zakonu o ovom Beogradu na vodi, biti imajući. E, onda sam mislio da možda nije ni nehat, ni neznanje, nego da je namera. Namera da se parlament ponizi. Ne može se uspostaviti lična vlast ako se prethodno ne ponizi ili uništi parlament. Parlament je, kakav god da je, smetnja i pojmovna i ustavna i kako god hoćete istorijska, da bi se to uspostavilo. Zato je dostojanstvo parlamenta gaženo toliko, da su sednice držane i nedeljom i u ponoć zakazivane, da bi se samo dokazalo da je parlament servis vlade kojim ona može da igra šta god hoće. Zato što ima predsjednika parlamenta koji će na svaki mig pristati ili da to uradi. Drugi problem je sa samom vladom. Ona je kolektivni organ i treba kolektivno da donosi odluke, pogotovo ako su koalicione vlade u pitanju. Sve glavne odluke premijer je saopštio kao vrhunsko iznenađenje na konferencijama za štampu. Dakle, mi imamo problem jedan nekog marketinškog plana osobe, a da vlada nema pojma o tome, niti im je pre toga rečeno. I sada, pre nego što je oformljena vlada, premijer premešta sedište vlade, te je ustavno određeno u Beogradu gde hoće i tako dalje, da ne nabrajamo ono što ste videli na televiziji. To su sve fenomeni koji upozoravaju ljude koji bdiju nad demokratijom na vreme pre nego što su stvari otrgnu. Dakle, imamo pored ovoga parlamenta, imamo sudstvo. Sudstvo koje postaje zavisno apsolutno od izvršne vlasti, kao i tužilaštva, čitavo pravosuđe, da neke stvari se otežu do beskrajna, do ne zastare, neke se nikada ne otvore, neke se saopšte presude pre nego što su uopšte i javno, osim u novinama, naznačilo da će neko odgovarati, već se zna šta će sa njim biti. Dakle, ono je takođe poniženo do kraja. Ali sada imamo i one institucije u demokratskom sistemu koje nisu u organima vlasti. To je pre svega javno mnjenje, to je štampa koja svoju nezavisnost ima jako, jako mnogo odgovornosti sa tom nezavisnošću, jer je ona taj četvrti stup, jer ako se stvari ne objave, one kao da nisu postojale u današnjem svetu, gde smo neprekidno pred medijima, a izvesno ćutanje uvek predstavlja i laganje, jer niste stvarnost kakva jeste prikazali, nego ste je prećutali. Dakle, ućutkivanje javnosti je jedan od metoda
kojima izvršne vlasti ograničavaju ljudske slobode i istovremeno otvaraju sebi put za samovolju, jer bez ikakve kontrole. Tu su druge institucije, kao što je, ne znam, zaštitnici građana i razne druge, koje su nezavisne, nezavisni organi. Oni su, kao što ste videli, bili predmet ili hajke, ili progona, ili ignorisanja i tako dalje. Sve to duboko zabrinjava za stanje demokratije u zemlji. I ovo sa čim ćemo se mi suočiti, a to je otvaranje ovih poglavlja, onda ćemo se suočiti sa standardima koje možemo i moramo da ostvarimo da bi uopšte bili ozbiljni kandidati za ulazak u Evropsku uniju. Kao da to mnogi apsolutno i ne shvataju, niti im se pak imam utisak i žuri da uđu u Evropsku uniju, jer to obavezuje. I to ja potpuno razumem zašto te žurbe nema. Jer je mnogo bolje sa distance sačuvati svoju slobodu, svoje samovolje, nego se podvrgavati stalnoj kontroli i proveri standarda. Kad su nas primali u Savet Evrope, evo i time završavam, ja sam onda rekao, mnogo više me raduju obaveze koje ovim primamo, nego privilegije koje ćemo dobiti. I mislim, takav stav treba da bude naš, da mi se radujemo ako nismo bili u stanju da se odupremo ili da sami izborimo za poštovanje određenih standarda, da se bar radujemo da ćemo morati da ispunimo neke standarde. Evo, toliko sam hteo da kažem u svom uvodu i pozivam vas da učestvujemo i tražimo rešenja kao prijatelji demokratije u njenoj odbrani. Hvala vam. Hvala profesore. Reč dajem profesoru Fakulteta političkih nauka, Vukašinu Pavloviću, izvolite. Hvala Suzana. Dakle, to pitanje kako ograničiti apsolutnu moć onih koji su na vlasti, bilo je i ostalo jedno od ključnih pitanja kako klasične, tako i moderne političke misli, i upravo je profesor Mićunović kada kaže da već sa prvim zasadima demokratije koja je rođena na Balkanu, na jugu Balkana, već su na neki način bile prisutne u praksi, bile prisutne ideje o podeli vlasti. No, uobičajeno se smatra da je to kao doktrinu formulisao Montesquieu u čuvenom delu Duh zakona sredinom 18. veka, dakle u doba prosvetiteljstva. I za to vreme to je bila jedna u osnovi nova i potpuno revolucionarna ideja. Istina, neki autori smatraju da je Montesquieu došao na tu ideju o podeli vlasti nakon dvogodišnjeg boravka u Engleskoj. Moguće da je doktrina o ravnoteži moći i Lokove ideje o konstitucionalizmu i civilnom društvu da su imale svakako neki uticaj i na Montesquieu. Ali kako bi u naše vreme rekao Charles Taylor, dakle, ideja o podeli vlasti zajedno sa idejom o konstitucionalizmu ili vladavini prava i postojanja civilnog društva idu zajedno, citiram ga, ili padaju zajedno. U osnovi pitanja o podeli vlasti stoji neprestana potreba kritike svih oblika političkog despotizma. A to je tema koju niko, opet moram da se pozove na Montesquieu, nije obradio na tako briljantan način. Nakon njega možda još samo Benjamin Constant može u tom pogledu da mu stane uz rame. Istina, obojica su imali pred očima i istorijski velike despotske uzore, Montesquieu Luja 14. a Constant Napoleona Bonapartu, ali ne mislim da despote naše i na ovim prostorima upoređujem sa njima. Mnogi zameraju, i tu hoću da kažem prosto dva metodološka uputstva za raspravu na temu podele vlasti i mogućih opasnosti od despotizma ukoliko podele vlasti nema. Dakle, mnogi zameraju Montesquieu što je u svojim raspravama bio previše oprezan, umeren, skeptičan, uravnotežen. Kod svakog pitanja o kome je raspravljao, nastoji da vidi dobre i loše strane.
Međutim, u kritici despotizma, to više nije ravnodušni Monteskije koji lakoćom šarma i ekskursima erudite nastoji da opčini svog čitaoca. Svaka njegova rečenica o despotizmu je britka kritička misao, a svaki njegov sud o despotskom obliku vladavine je ubojit i bez zadrške. Evo nekoliko samo njegovih misli koje i te kako važe i u naše vreme. Despot, kaže Monteskije, ne mari ni za kakvo pravilo. Njegovi hirovi poništavaju sve ostale. Načelo despotske vladavine je strah. Despotizam je sam sebi dovoljan, sve oko njega je pustoš. U despotskim državama, zakonima, kao da uopšte nema mesta, sam je sudija vlastiti propis. Ili despotizam je u toj meri užasan da se okreće čak i protiv onih koji ga sprovode. U čemu je značaj ideje o podeli vlasti kojom se uspostavljaju unutrašnje granice svemoći ili svemoćnoj vlasti? Znamo svi da nas i istorija i sadašnjost uče da vlast može da bude jača i od društva i od zakona i od ekonomije i od ideologije. Stari Grci su imali jedan izraz koji se odnosio pre svega na moć, ali i na bogatstvo. Dakle, nazivali su to pleoneksijom. Pleoneksija je jedna neutaljiva glad i žeđ. Dakle, ako imate i malo moći, uvek želite da imate sve više i više. Ako je to tako, onda treba videti može li se iskoristiti snaga tog poriva za vlasti i moći, da se ukupna moć vlasti, a pogotovo despotska moć, na neki način ograniči. Suština modela podele vlasti je u razdvajanju, kao što je i profesor Mićović rekao, naravno i što svi znamo, razdvajanju zakonodavne, izvršne i sudske vlasti i uspostavljanju ravnoteže među njima, ili kako je Raymond Aron, poznati francuski politički filozof i sociolog, rekao da vlast zaustavlja vlast, odnosno da jedna grana vlasti obuzdava drugu. Od uvek se zna da je svaki čovek koji poseduje veliku i neograničenu moć spreman da je zloupotrebi. I tu nijedna namera, ma kako dobra bila, ne može da bude opravdanje za zloupotrebu vlasti koja vodi u despotizam. Za razliku od despotske vlasti u kojoj su sve moći koncentrisane na jednom mestu ili u jednoj ličnosti, moramo se zalagati za onaj tip moderne vladavine u kome postoji naravno i podela vlasti i u kojoj su sve moći različitih grana vlasti jasno omeđene i ograničene. Dakle, da bi se ograničila moć pojedinca, neophodno je da se održava pluralitet moći u političkoj zajednici i u društvu kao celini, uz naravno ne samo podelu vlasti unutar samog političkog polja i državne vlasti, nego i unutar, ili da tako kažem, i uz aktivno i razvijeno civilno društvo, demokratsku javnost, o čemu je profesor Mićunović takođe govorio. Ključna pretpostavka za mogućnost uspostavljanja modela podele vlasti je postojanje visokog nivoa političkih sloboda. I tu sada dolazimo do ključnog problema, što u odsustvu i ne samo realne podele vlasti i odsustvu pluraliteta moći, nego i mnogih drugih pretpostavki, dakle i postojanja kritičke demokratske javnosti, aktivnog civilnog društva, da se dovodi u pitanje upravo ta politička sloboda, jer ona je u stvari, njena glavna konstitucionalna funkcija je upravo uspostavljanje granica političkoj moći. Dakle, politička sloboda kao princip i kao ustavna kategorija i kao funkcija o kojoj sam upravo govorio, mora biti prosto, da tako kažem, direktno povezana sa političkom slobodom svakog od nas kao građanina. Šta je sa Srbijom danas? Tu smo pred jednom velikom zagonetkom koja nas sve, dakle,
jer smo i za svog života se opekli sa tim, da, tim fenomenom despotizma lične vlasti, velike, prevelike. Dakle, kako se Srbija danas nalazi u tom jednom neobičnom položaju gde imate veliku međunarodnu podršku vlasti u zemlji i istovremeno veliki jaz između, dakle, onoga što se čini na planu spoljne politike i onoga što posebno u polju evropskih integracija i onoga što je pitanje unutrašnjih političkih prava i sloboda. I meni se tu čini, i time privodim kraju ovo izlaganje, dakle, da se Srbija na jedan način uklapa u jedno negativno političko polje onih država u kojima vlada jedna vrsta beskrupuloznog političkog pragmatizma populističkog tipa, dakle, koji počiva na matrici neprikosnoveni vođa i poslušne mase. I tu gledam na, i to je moja poslednja rečenica ovog uvoda, gledam na podelu vlasti kao jedan nužan, ali naravno ne i dovoljan uslov da se izađe iz te matrice. Hvala. Hvala profesore. Dakle, dok sam slušala profesora Mićunovića i profesora Pavlovića, setila sam se jedne situacije koju sam prisustvovala kao novinarka. Dakle, to onako nezvanično, dakle, bilo je neformalan susret sa ljudima koji su bili u određenim političkim partijama. Neki izbori su se završili, prave se koalicije i oni međusobno razgovaraju o tome kako će se podeliti, ali su se delila preduzeća. I tako u tom naletu, ja sad gledam šta se tu dešava i ja u jednom trenutku pitam, pa kako se zove to sa što vi radite? A oni meni kažu demokratska podela vlasti. A ja kao studentkinja fakulteta, čiji je dekan bio Vukašin Pavlović, setim se da teorija koju smo mi, bar na tom fakultetu, je bila nešto potpuno drugo. Tako da, dokle god oni ponavljaju to demokratska podela vlasti, ja se stalno vratim na tu scenu i stvarno se pitam u kom trenutku se demokratska podela vlasti svela na to da se izdelimo, podelimo, pa da vidimo gde će koji kako. Vladimir Todorić se prijavio prvi za reč, dakle, ja vam dajem priliku da se samo mi sugerišete. Dobro, izvolite. Hvala Suzana, tebe se zahvalim organizatoru na pozivu i na prilici da razmenim s vama par mišljenja o ovoj temi. Teorija podele vlasti na način na koji smo je svi naučili u ili srednju ili fakultetu je pre svega teorija koja ima praktično uzor i u Velikoj Britaniji i u Sjedinjenim Američkim Državama i govori o ograničavanju, odnosno načinu ograničavanju suverene vlasti, koja ima svoju eksternu i internu komponentu. Mi danas kada govorimo o Srbiji, ja bih hteo da kažem da je moja uverenje, moja teza koju danas bih hteo sa vama da podelim, da su institucije države Srbije ispražnjene od suštinskog odlučivanja. Da one praktično i danas kada se vlada formira, ona već ima spisak stvari koje treba da uradi u narednom periodu, koje je dobila od različitih izvora. Vlada čije ministri se postavljaju ili u Moskvi, i to ne prvi put, već u jednom dužem periodu, ili na nekom drugom mestu, da su to finansijski ministri ili ministri državne uprave koji treba da otpuštaju administraciju, ne može da tvrdi da je suverena vlast. Da li mi onda, ako možda i preteramo, kažemo, marionetska vlada, da li mi možemo da govorimo, uopšte da li ima smisla govoriti o teoriji ili praktičnoj primjeni podele vlasti u jednoj marionetskoj vrsti takvog postavljanja? Mi danas sigurno možemo kažemo da u današnjem globalizovanom svetu to ima svoju ekonomsku komponentu, da one države koje ne mogu da finansiraju samo svoju ekonomiju, svoje administraciju i nemaju toliki izražen jeli nivo nezavisnosti. Ali ja vas pozivam, ako već to niste uradili, da pogledate memorandum koji je država Srbija dala MMF-u prilikom potpisivanja sporazuma MMF-u. Ako niste to radili, ja vas pozivam da je to jako bitno, zato što u tim papirima vidjet ćete da se tu tačno nalazi koliko sme da bude zaposleno radnik u administraciji, koliko treba da bude fiskalni deficit, koliko treba da bude penzije i plate.
koliki procenat treba da bude učešća domaćih proizvođača, odnosno dobavljača u javnim nabavkama koje sprovodi država Srbija, koliko treba da se ukidaju zakoni o poljoprivrednim subvencijama, da se donose zakoni o državnoj upravi, zakon o finansiranju lokalne samouprave, samo navodim neke. I ako pogledate, vidjet ćete neke banalne, odnosno, kako kažem, perverzne primere, tako da se kažu da će se uvesti akcize na sokove, ali velikodušnjošću njihovom ne mora na vodu da se uvede. Kolika će biti cena struje? Pa ako vlada Srbije želi da snizi dalje cenu struje, morat će da traži dozvolu prilikom sledećeg revizije takvog sporazuma. I gas, i tako i, da, i tako dalje, i tako dalje. Takođe, juče, možemo da kažemo ljubaznošću Evropske komisije i komesara Hana, dobili smo preporuke za sledeće 4 godine ekonomske politike koje govore o nalaženju održivih rešenja za preostale državne preduzeća poput Telekoma i EPS-a, pa vi sigurno predviđajte koje su to održiva rešenja u njihovom značenju te reči, koliki treba da bude referentna kamatna stopa Narodne banke da bi se sprečila, kako kažu, inflacija, to je da bi smo ostali u deflaciji u kojoj se nalazimo i tako dalje i tako dalje. Sigurno postoji, mi smo svi ovde proevropski, je li tako, manje više, neki manje, neki više. Mi možemo da kažemo da postoji niz teorija koje možemo da apologizujemo ovako nešto. Su to naši prijatelji koji nam pomažu da mi našu ekonomiju dignemo na prave, održive noge i tako dalje, ali imajte na umu da apologija ovakvih direktiva, slobodno rečeno, mora da ima svoje reperkusije na institucije, pre svega parlament. Jer ako se vi složite da će tako nešto učiniti, vi ste ispraznili smisao rasprave u domaćem parlamentu. Ako to ne uradite, revizija će biti negativna i nema više finansijske pomoći, vi ćete da bankrotirate i to je to. Parlament je zbog toga, između ostalog, postao tehničko telo koje ima za cilj da sprovede već unapred, već ranije donesene odluke ili lične donesene odluke između jednog čoveka premijera odavde, šejka, bilo koga drugog, nekih proizvođača, svinja, ne znam, koji moraju, bez obzira da li zakon to sprečava ili ne sprečava, mora da dobije zemlju, mora da dobije subvencije, pa makar radnici ne morali da idu u WC. Zakoni nisu bitni. Nisu bitni institucije. Nije bitan Ustav, nije bitan Republički javni tužilac, nije ništa bitno. I onda ne možemo sada se pravimo da je cenzura medija, kontrola medija, neki fenomen koji postoji u nekom limbu van svega ovoga o čemu mi pričamo ovde. Daću vam paralelu. Dejton, kada je Milošević odbijao da potpiše sporazum, rekao je Richardu Holbrooku, pa ako ja ovo potpišem, mene će da obese u Beogradu. Rekao mu je Holbrook, ti samo izađi na televiziju, reci da si pobedio, čestitaj građanima, a mi ćemo da ćutimo i sve će da bude u redu. Znači, nešto mora da se sprovede i kontrola medija, pošto mi nismo spremni da prihvatimo demokratiju u punoj meri, jer nismo na tom nivou razvoja kao društvo, verovatno, moramo da prihvatimo fazno primenjivanje jele demokratije, pa kad dođe na red poglavlje 23, 24, pa će to trajati 3-4 godine, bit ćemo onda spremni da prihvatimo kao sav normalan svet. Do tada moramo da prihvatimo da neko drugi misli bolje od nas, jer on ima više obzira prema našem blagostanju koje treba da se, naravno, desi. Sjetite se priču o državnom udaru. Jer izašao republički javni tužilac koji, naravno, kod nas je jedna marioneta koja ima 6 godine mandat, pa onda mora da se udvara da bi opet bila reizabrana, pa to može da traje 4-5 puta, a to tako nema nigde skoro u Evropi. Kaže, mi ćemo da sprovedemo sve, privešćemo, istražit ćemo sve za državni udar. Sutra premijer kaže, ma to se Vučićević malo šalio, nikom ništa, bez obzira. To je tako ponižavanje pravosuđa, kako govorimo sad o posebnoj sudskoj vlasti koja je odvojena od svega toga. Ne sviđa se bratu Aleksandra Vučića, sudija koji mu sudi, promenite sudiju, nema problema, sutra će biti promenjen sudija. Ne sviđa se sudija koji je vratio Miroslavu Miškoviću pasoš kao vid jedne procesne mere, promenite i tog sudiju. Nema ništa od toga, to je sve jedna povezana, to je u paketu, što bi se rekao, što bi rekao Velja Ilić, to je u paketu i ne može se variti neke stvari koje nama se ne sviđaju zbog toga što smo proevropski nastrojeni. Evropa se promenila, njima ovde demokratija sad trenutno ne treba. Ne treba im demokratija ni u Turskoj. Vreme. Nije vreme. Znači, samo malo.
stvari ovdje treba da bude jedan zid, jedan tampon zona, kao što je već bila i pre dva veka i pre tri veka, da se stvari zaustave, a ako bude neko bolje vreme, zaslužit ćemo demokratiju. Znači, reference, one stvari koje se dešavaju u odnosima sa međunarodnom zajednicom, zbog koga naše institucije postaju marionetske i tehnička tela, ima svoje reperkusije na teoriju podela vlasti, koja naravno ne postoji. Hvala. Hvala. Sljedeći, Dušan Petrović, izvolite. Hvala lepo. Profesore, hvala vam pozivu mnogo. Jedan ovaj uvodni deo ste mi olakšali, pošto ste rekli vi, ja i profesor Vule Pavlović. Tako da bih ja krenuo od ove stvarnosti, što vi rekoste, koja naravno je jako bliska potpunoj ličnoj vlasti. I tu nema zbora. I to mi svi svakoga dana osjećamo na svojoj koži i svedoci smo toga. I ne treba sad ni mnogo mudrosti da se to sve definiše i sagleda i stavi u kategorije nauke kojima se vi bavite. Ovo što se sa Vučićem dešava je prosto posljedica. Posljedica propuštenih prilika koje smo imali od početka ovog milenijuma. I tu sada će sigurno biti što šta napisano i ta istorija će biti ocenjena i ne bih ja danas na to trošio vreme, nego hoću da kažem samo da nije ovo što se dešava sa ovom vladom budućom i onom prošlom, dakle u ovom Vučićevom dobu, ništa to nije novo u Srbiji. Mi 200 godina od kada je završen prvi srpski ustanak i kada su Obrenovići počeli da stvaraju državu i prave vlast, se manje i više u različitim oblicima srećemo sa svojom nesposobnošću da otvorimo prostor, da se veliki broj ljudi uključi u odlučivanje, da se tako utemelje institucije i odlučivanje, pa naravno i podela vlasti kao na kraju politički sistem koji dobije svoj iskaz u Ustavu. I ni danas mi nemamo problem sa propisima temeljno. Ustave smo menjali, bili su bolji ili loši, ali naša je muka što mi ne možemo da suštinski institucije koje su koncipirane najvišim pravnim aktima u životu dovedemo do toga da one proizvode javni život, pa taj život onda javni proizvodi ili stvara okvir za sve drugo. Što se tiče politike, dakle, evo ovdje ima nas koji se bavimo politikom, treba da nađemo način kako da pobedimo Vučića i to je početak i kraj svega i ne treba tu više trošiti reči. Tu što kad se to tema otvori, da podelim sa vama svoje uverenje, mora se naći način da nova energija uđe sa ove opozicione strane u politički život. Nova energija su novi ljudi, nove politike ili nova politika, kako god. I nekako se osjećam pozvanim, ja sam predsjednik jedne parlamentarne stranke i ja to čvrsto verujem i što bude u mojoj moći učinit ću da se to tako dešava. Nadam se da će to postati proces na koji nećemo dugo čekati i što se to pre desi, pre ćemo se naći u boljoj situaciji političkoj nego što je sad. Nego mislim ja da ima tu nešto što je važnije i dublje od ove borbe dnevno-političke, koja će se ovako ili onako završiti nekakvim poboljšanjima, ja verujem u to pošto sam optimista, da nećemo ići u pogoršanje, što nije nemoguće inače. A to je upravo ono o čemu sam govorio. Dakle, nužnost našeg društva, ljudi koji se bave politikom, da bude pronađen način kako da se otvori prosto povećanju participacije građana u odlučivanju, dok milioni ljudi ne budu institucionalno dobili priliku da odlučuju o javnom životu, moje uverenje je mi ne možemo se izlečiti od ove duboke patologije političke i socijalne sa kojom živimo dva veka. Negde primera i pokušaja imamo, jer verujem da je lekovito da se ostavi porez na imovinu ljudima u naseljima u kojima žive, pa da gradonačelnici, oni koji upravljaju gradovima i opštinama, imaju nužnost da moraju sa njima da
spregovaraju i da se dogovaraju oko toga kako bi trebalo da budu sklopljeni budžeti lokalnih uprava, da iza toga će izaći u ovoj zemlji kad tad nekakva vrsta ozbiljne regionalne politike i to će se takođe, ja verujem u to, iskazati u nekakvom ustavu kad mu dođe vreme. Kad su Italija i Francuska naročito zemlje koje su po svom istorijski i po svom modernom nastanku moderne politike toliko centralizovane pa su postale regionalne poslednjih 20 godina, ja verujem, 110 u Srbiji, bez obzira što su te stvari kompromitovane u Srbiji na ovakav ili ovakav način, kao i mnogo što šta. Ali, dakle, otvaranje prostora i načina da ljudi odlučuju o pitanjima iz javnog života institucionalno jeste taj lek koji će nas dovesti do toga da mi imamo pristojno društvo. Nije moguće braniti ni jedan politički princip, niti podelu vlasti, niti kapacitet parlamenta, niti nezavisnost pravosuđa, niti slobodu javnosti, ukoliko nemate milione ljudi koji smatraju da je to interes ili doživljavaju da je to njihov interes. Zbog toga smo mi jedno društvo koje nema samopouzdanje. Kao što ljudi, postoje ljudi koji su samopouzdani i oni koji to nisu, tako i društva mogu da budu samopouzdana i bez toga. Pošto ne živimo u dobro vreme globalno, zbog velike i ozbiljne, ne samo političke, nego ekonomske, nego i političke krize koju proživljava ceo zapadni svet, ni nama tu, Bog zna kako, taj globalni moment neće pomoći. Ako ne budemo pronašli unutrašnje impulse da otvorimo prostor, da jedna nacionalna, društvena energija prodre u javni život, onda ćemo ovako dugo, još profesore godina, mi polemisati o temeljnim pitanjima i jako se samosažaljivo iskazivati o ovim fenomenima dnevnim koje vidimo. Danas je i proteklih nekoliko godina Vučić, sutra, prekosutra može biti neko drugi, ali to nije suština stvari. Dakle, mislim da možemo da napravimo dobre stvari, da nam ne treba previše vremena. Ako budemo iskoristili trenutak da u ovoj dnevnoj politici pronađemo odgovore kako da se kao opozicija sa jednom novom političkom ponudom pozovemo građane Srbije i da ih uvedemo snažno u javni život. Evo, počeo je novi milenijum pre 15-16 godina, mi ne bi bilo loše da to sad iskoristimo sledeći put. Neće biti 5. oktobra, bit će nešto slično. Kad mu dođe vreme, onda da ne propustimo šansu i priliku i to će biti ovako jedan novi početak za Srbiju. Hvala vam najlepše. Ja se nadam samo da ćemo imati nešto kasnije možda i čuti i od vas, vaš utisak, a zašto je taj veliki deo javnosti izgubio potrebu da ima, da deli taj interes, jeli, da bude deo tog interesa, nego se pasivizovao u potpunosti, ne izlazi na izbore ili se pravi kao da se ništa ne dešava. Dakle, stavit ću vas sve na spisak samo da ispuštamo one koji su se javljali. Dakle, sad je na redu gospodin Neven Cvetičanin za Instituta društvenih nauka. Ukoliko ovde ima onih koji su na Twitteru, ja sam samo dužan da vam kažem, dakle, da debata je i na Twitteru, ukoliko tweetujete o događaju, hashtag je koliko vidim DPF, te ga koristite. Izvolite, Nevene. Zahvaljujem. Na prvo mesto zahvalio bih se na pozivu da učestvujem u ovoj debati. Postavio bih na samom početku tezu koju bi branio do kraja mog izlaganja, to je da u društvu sa ovoliko siromašnih ljudi građanska demokratija sa institucionalnom podelom vlasti jeste nemoguća. Dakle, kao čovjek koji se bavi društvenim istraživanjem, mogu da kažem da struktura društva određuje ono što će biti vlast jednog društva i naprosto sve ono što imamo danas je logična posljedica sveopšte bede u kojoj živimo, koju na ovaj ili onaj način nije uspela da otkloni ni jedna politička struktura u Srbiji, i tamo gde vi imate pauperizovane ljude koji se bore za golu egzistenciju, govoriti o građanskoj demokratiji, o klasičnoj podeli vlasti u maniru država koji imaju uređeniju socijalnu strukturu, mislim
da je nemoguće. Takođe, smatram da je sve ovo u čemu živimo danas, da ocenjujem to vrednosno, da ostanem hladno analitički, posledica. Dakle, naprosto, ljudi traže jakoga lidera u situaciji kada nemaju mogućnosti da se oslone na bilo što drugo. Mi sa institucijama u proteklih dva veka nismo imali previše sreće. Dakle, demokratija jeste kvalitet, ali ona nije nužnost istorije. Nedavno je izašla jedna knjiga Mijata Damjanovića koja tvrdi da je demokratija incident u istoriji čovečanstva ili Evrope. Dakle, mi kad vidimo realno, mnogo je više bilo perioda bez demokratije nego sa demokratijom. Faktički, samo zadnjih 200 godina od Francuske revolucije na ovamo, čak i dok tokom 19. veka demokratija nije pobedila, ona se borila. Samo u jednom periodu, možemo reći, nakon Drugog svjetskog rata, u državi blagostanja, zlatnih 30-40 godina demokratije bilo na snazi. Ono što želim da kažem je da sveopšte siromaštvo ne može da nađe svoj izraz u građanskoj demokratiji, već ono po prirodi, strukturalno, kao što zemlja traži vodu, traži čvrstu ruku. Za slabljenje demokratije u Srbiji su odgovorni oni koji su građane učinili siromašnim. Dakle, to se vidi iz toga što je samo jedan čin, pazite, samo jedan čin je doneo popularnost, samo jedan čin je doneo popularnost trenutnom vršiocu vlasti u Srbiji, to je hapšenje Miškovića. Dakle, samo iz toga možemo vidjeti, jedan čin, ne ulazim da li je to, koliko je osnovan, kako će da ide proces, da li će da se izvuče do kraja i tako dalje. Znači, iz toga se vidi da je taj neko, šta god neko misli o njemu, ubo u tačku onoga što su očekivanja građana. Ne ulazim opet u analizu kakve će biti posljedice toga u budućnosti. Dakle, pričati o građanskoj demokratiji u situaciji gdje ljudi nemaju za hleb, naprosto nije moguće. Onaj ko misli da se bavi političkim radom, na vlasti, u opoziciji, bilo kako, treba da reši problem te bede. Ako uđemo još i u ovo, da imamo određene zahteve, spolja što je činjenica, o strukturi naše ekonomije, o ustrojstvu naše diplomatije i tako dalje. Onaj koji tu nešto misli da učini, treba da reši kvadraturu kruga, kako da se izbori na unutrašnjem planu sa siromaštvom, kako na spoljašnjem planu da balansira sve diplomatske sile, kako da se nosi sa tim zahtevima koji su očigledno u ekonomskom smislu postavljaju pred državu i konačno kako da u svemu tome ostane stabilan. Dakle, to je takav splet sila koje mi možemo analitički da opišemo, ali to da se reši nije lak zadatak. Dakle, kao u nekoj fugi, ponovo bi ponovio tezu. Osnovni problem Srbije je siromaštvo, siromašni ljudi, siromašan narod i to nije i ne može biti podloga za institucionalnu stabilnost. I dozvolite mi još samo par reči pre nego što završim. Imamo i neku vrstu globalnog trenda u Evropi. Mi nismo sigurni ko će da pobedi na američkim izborima. Do juče se mislio da je izvesna jedna opcija, sada više tu nemamo izvesnosti. Mi nismo sigurni kako će da izgleda Evropa u prethodnih 5 do 10 godina. Globalna struktura ne ide u prilog ponovnom stvaranju države blagostanja welfare state. Globalna struktura ide u prilog Viktoru Orbanu. Činjenica je. Znači, i sa tim treba da računa svako onaj koji se bavi političkim radom, ja se bavim naučnim radom. I na kraju zaokružio, imamo dva faktora. Prvi je siromaštvo društva koje prirodno iz sebe traži vođu koje će kompenzovati sve ono što društvo nema u realnosti, to je prvi faktor. A drugi je strukturalna situacija širom Evrope i u današnjem svetu,
gde naprosto vidimo da se smanjuje prostor građanskih sloboda, da se povećava prostor zahteva za bezbednošću, pogotovo pred terorizmom. Mi ne možemo se ponašamo kao da smo u 70. godinama, ovo je 2016. sa svim svojim specifičnostima i zaključio bi da ta dva faktora govore da društvo koje ima takvu strukturu dobija ono što može da dobije, teško može to društvo da dobije svog Perikla, sreća je ako može da dobije svog De Gola, a najčešće to društvo dobija lidera kao što su u Evropi Viktor Orban i slični. Hvala. A taj lider koji kažete, da ću vam samo da, jednu stvar sam htjela da pitam gospodina Cvetićanina, kad govorite da ljudi traže jake lidere, ali od tog lidera očekuju da poštuje Ustav, ljudska prava i slobode. Pa, ali samo kratko. Pa mislim da ljudi traže od lidera hleb, nažalost. Da ljudi ne razmišljaju o Ustavu, podeli vlasti, i ostalim, nažalost, ja kažem nažalost, zato što sam ja vaspitan u toj tradiciji Monteskijevskoj. Mislim da ljudi traže hleb od jakog lidera i da će to da bude test za svakog jakog lidera i da je to tako uvijek bilo, nažalost, kroz istoriju, da li možete da im date hleb ili ne. I danas, izvinite, još samo par reći, zašto je Tito danas, šta god misli o njemu, mit i legenda po svim istraživanjima? Zato što im je dao hleb. Veoma jednostavna jednačina sa kojom mogu da se složim ili ne, ali sam dužan da je analitički. Hvala, profesor Mičunović koristi pravo na repliku. Sljedeći Zoran Lutovac. Pa ja ne znam gdje je to pročito i objasnio Mija Damjanović da je demokratija incident u istoriji. Možete da vam kažem samo da je kameno doba trajalo nekoliko hiljada godina, ako ćemo tako da merimo, ali to ne možete uzeti jedan komad društva koje je isto, pa onda kažete, eto, jedno vreme je ono bilo sklono diktaturama i monarhijama, samo jedan deo planetarnim. Nažalost ili na sreću, tako nije. Menja se društvo, menja se čovjek i njegove okolnosti. Nije bitno da je postojao hiljadu godina feudalizam. To je jedna činjenica, ali u odnosu na ropstvo on nešto ipak predstavlja slobodnije. Ima jedna stvar koja je hegelijanska, ali ima u njoj istine. Nekakva svest o slobodi napreduje nezavisno čak od stvarnosti. Nije se moglo pojmiti u Rimu doba Perikla čak da žene mogu biti subjekti građanski, učestvovati ravnopravno. Nije se moglo u Rimu pretpostaviti da rob može biti jeli, građanin koji odlučuje. Da li danas možete naći nekoga, sem u nekim prijateljskim arapskim zemljama, gdje će se ženama poricati neka elementarna prava? Ne postoji. U Americi, u kojoj još uvijek imate, naravno, ostatke rasizma i tako dalje, ali nijedan pristojan čovjek neće reći ja se selim odavde jer su okolo crnci, ima kriminala, smetaju mi i tako dalje. Jeli? Nego će naći neke razloge da mu deca idu u bolju školu, ovako nešto drugo. Sramota je reći ja crnčuga prezirem i tako dalje. Danas imamo prava, dečja prava, imamo prava za životinje. Dakle, bez obzira što to nije realizovano svuda, ali ta svest o slobodi se nameće. Danas je demokratija planetarni ideal i za Kineze, i za Brazilce, i za bilo koga. To je, ne treba to povezivati isključivo sa siromaštvom. Siromaštvo je proizvedeno. Ono je incident za moderni razvoj civilizacije danas da uopšte postoji s obzirom na stepen razvijenosti društva. Ali bi bilo krajnje pesimistički zaključiti da je to razlog i da su mase, samo to, mase se daju manipulisati, to je tačno. Ali je teorija na stado i pastire odavno prevaziđena. Jer ko obara te samodržce osim mase? Pa nije slušalo Luja 16. ne znam ko, nego ga je slušalo siromašne, gladne, sankilotske mase. Uz pomoć, naravno,
umnih ljudi, intelektualaca i raznih drugih kojim smo je svest o slobodi bila tako jaka. Bilo bi pogubno ako bismo tako zaključili da ljude samo treba osiromašiti ili činjenica da su siromašni i uvek će vladati neki despot. Ja i dalje verujem da je u današnjem vremenu despotizam incident. Incident. I taj Trump kad dođe, dolazi na osnovu demokratskih načela. Tek će on videti da li to može u demokratskom društvu Amerike baš da sprovodi sve ove priče u kojima je lovi tako neke ljude kojima je život ugrožen u nekom siromaštvu i tako dalje. Tako da ja bih se odupro toj teoriji o kojoj reč da je nešto to je nama suđeno, budući da smo siromašni, eto imamo vođu, imat ćemo uvek, samo će jedan sići, a doći će neko drugi i tako dalje. Postoje tradicije koje su opiru, to je činjenica, ali to je naš zadatak. Da ne kažemo blaženo počivši Aleksandar koji nas je spasio, nego je čovek, monar koji je raspustio parlament i rekao između mene i naroda nema posrednika, prema tome nema parlamenta. I da umjesto toga da se prema njemu odnosimo kao prema diktatoru, da budemo na izvesan način simpatijom, eto ubijenje kao prva žrtva fašizma i tako dalje, ali što se tiče unutrašnjeg njegovog gledišta, on je bio jedan diktator kakvih je bila puna srednja Evropa. I u Bugarskoj, i u Rumuniji, i u Poljskoj, ali nemojmo idealizovati to. Danas, ko bi opet rekao između mene i naroda, nema posrednika, to možda Vučić želi, ali zato je predmet naše kritike i podsmeha. Ja verujem da ipak čovečanstvo na neki način ipak napreduje. Hvala, profesore. Mogli, dozvolit ću samo da odgovorite, samo budite što koncizniji. Veoma kratko, po raznim istraživanjima upravo u populaciji najmlađih postoji najmanje interesovanja za demokratske vrednosti, dakle trenutno rastu generacije, ovo opet kažem kao čovjek koji se bavi društvenim istraživanjima, koji ne želi da bude ni pesimističan ni optimističan, koji želi da kaže stvari takve kakve jesu, koji pokušava da bude objektivan, što je teško dostižan ideal, ali da pokušam. Trenutno rastu generacije koje su odrastale u ratovima, u prevratima, koje su videle atentate. Znači, sve ono što smo mi, ja sam generacija 70. godina rođen, neki su stariji 60-ih, neki 50-ih, neki još stariji koji su živjeli u stabilnijem dobu, imaju određeni sistem vrednosti. Trenutno rastu generacije, bojim se, sa sistemom vrednosti koji je potpuno, možemo reći, retrogradan, ali realan. I šta želim da kažem? Odgovor na pitanje, gdje se danas nalazi da žene nemaju prava? Recimo u islamu. Recimo da taj islam u Evropi dolazi kao jedan faktor i on će mijenjati strukturu evropskog društva i konačno završio bi da je mito progresu koji su imali Marx, Hegel, sve ono što smo čitali i učili na fakultetima, na početku 21. veka, dok ne vidimo šta će biti globalno, otvorio prostor za scenarija koje bojim se da su realna, a koje bojim se da ne idu u prilog, nažalost demokratiji. Hvala. Reč dajem gospodinu Zoranu Lutovcu sa Instituta društvenih nauka. Molila bih gospođu Petrović Kero da se pripremi. Ja ću iskoristiti ovo već da se nadovežem na ovu raspravu koju su imali Cvetićanin i profesor Mićunović, rekavši da je despotizam danas najizraženiji upravo u najbogatijim zemljama. Tamo gde gotovo i nema siromaštva, recimo sultan od Bruneja je najveći despot ili vladari Saudijske Arabije. Znači tamo nema siromaštva, ali ima despotizma. S druge strane, predsjednik Urugvaja, države koja nije toliko bogata, je oličenja lidera koji nije vođa, koji pleni svojom skromnošću, koji je uneo moral u politiku, čovjek koji svojim primjerom pokazuje kako neka moralna etička načela treba da budu uzor za njegove ne podanike, nego sugrađane.
Dakle, toliko bih samo uz napomenu o ovome o čemu se govorilo i uz također jednu napomenu da je i u teoriji i u raspravama o postdemokratiji postoje dve oprečne teze, a jedna je da je kapitalizam postao neukrotiv za demokratiju, odnosno da je tržište prevagnulo u odnosu na demokratske principe i da imamo manjak demokratije i krizu demokratije, a na drugoj strani postoje teze da imamo višak demokratije. Da govori se o demokratskoj preopterećenosti, o kojoj govori Huntington, koji smatra da bi poremećaj ravnoteže između demokratije i tržišta trebalo rešavati većim stepenom umerenosti u demokratiji, kroz ograničavanje polja demokratije. Znači, u zavisnosti od preferencija ideoloških i teorijskih opredeljenja, postoje rasprave na globalnom planu o tome šta je, ali svakako da ovo o čemu govori profesor Mićunović, da je to suština, da ideja o slobodi nezaustavljivo ide bez obzira na neke okolnosti u konkretnim zemljama. Ono što je tema današnja, mi imamo danas podelu vlasti u Srbiji u pravnim politikološkim udžbenicima, imamo i na nivou načela u Ustavu Srbije. Međutim, nema efektivne podele vlasti. Nema podele vlasti ako bilo ko može da utiče na tu vlast da putem finansiranja, načina biranja ili na neki drugi način, recimo tako što može da donese zakon u bilo kom trenutku i da ograničava druge grane vlasti. Jer vi imate faktički, mi se možemo susresti sa takvom situacijom da neko reši da donese bilo kakav zakon koji ograničava druge grane vlasti. Jer smo imali, bili smo svedoci činjenice da je donet lex specialis kada zakonski okvir nije odgovarao stranom investitoru ili ambicijama političara, prosto donese se. A šta je lex specialis nego pokušaj da se ono što bi trebalo da važi za sve, da se opovrgava političkom voljom. Svaka vlast mora da bude efektivno ograničena kako ne bi mogla prekoračiti ovlašćenja koja ima. Puka podela vlasti nije dovoljna, neophodno je da i unutrašnja struktura organa vlasti bude takva da taj princip učini delotvornim. Nema ustava zemlja u kojoj nisu garantovana prava građana i podela vlasti. To još važi od deklaracije prava čoveka i građanina u Francuskoj, a i mnogo ranije kroz razne teoretičare i njihove principe i teze. Ono što možemo reći da je zakon samo ako važi i za miljenika u kabinetu i portira na gradilištu, za vlasnika medija i novinara honorarca. Ako ne važi za sve podjednako, onda mi nemamo zakon, onda imamo voluntarizam. U godišnjem izveštaju Evropske komisije, kad se govori o pravosudnom sistemu, a tu ima i pozvanih ljudi koji o tome mogu da kažu nešto, ja ću samo napomenuti šta piše u godišnjem izveštaju, kaže se da je kvalitet i efikasnost pravosuđa su umanjeni, to je izveštaj za 2015. a pristup pravdi otežan, nejednakom raspodelom obima posla, prevelikim brojem zaostalih predmeta i nedostatkom sistema besplatne pravne pomoći. Ovde se navode neke stvari. Ali suština je da se u ovom izveštaju kaže da sudska nezavisnost nije osigurana u praksi. Ima prostora za vršenje političkog uticaja prilikom izbora i imenovanja sudija i tužilaca. Sprovođenje pravde je spore, uz veliki zaostatak u rešavanju predmeta. Česte promene zakonodavstva i nedovoljne obuke čine da pravno okruženje bude puno izazova. To su samo neke od kvalifikacija u izveštaju Evropske komisije o napretku Srbije za 2015. godinu. Šta je problem? Problem je što o ovome građani nemaju pojma. Građani ne znaju za ovo.
O tome znaju neki ljudi koji su neposredno zainteresovani, koji čitaju izveštaj, ali nemaju priliku, šansu da svoja zapažanja kažu građanima putem javnog servisa ili nekog privatnog medija, gde će doći neko da ukaže na ovo o čemu piše već. Mi možemo čuti u izveštaju medija samo ono što se izvuče iz konteksta i što se interpretira kao pozitivno. A nemate kritičke formulacije, nemate kritičke ocene, niti imate mogućnost da intelektualci koji slobodno misle, kažu i kritički se odnose prema svemu što se dešava, pa i ovom o čemu je, što je današnja tema, a to je podela vlasti. Ono što je potrebno i što se takođe navodi u izveštaju, evo, time ću završiti, jeste i pominje se da je potrebno da nadzor Skupštine nad radom izvršne vlasti. Mi imamo obrnuto. Ono čemu je profesor Mićunović rekao, da se Skupština tretira kao puki servis izvršne vlasti. I na taj način se ponižavaju institucije i građani. I ono što je takođe jedna tema o kojoj se malo izokola govori, a to je neophodnost da se u Ustavu promene neke stvari kako bismo imali stvarno efektivnu podelu vlasti i kako bi se bila stvarno obezbeđena ljudska prava za sve građane. Eto, toliko, izvinjam se. Izvolite. Podsetim, profesor Mićunović je pomenula lex specialis Beograd, radili i vi. 2009. godine parlament Srbije izglasava lex specialis o južnom toku, kojim se 250 kvadratnih kilometara zemljišta Srbije daje u nadležnost, praktično pod kontrolu, u režim korišćenja strancima. Za taj zakon je glasalo 174 poslanika Skupštine Srbije 2009. godine. Samo, mislim, to je naprosto samo podsjećanje da ovo što se sad dešava nije od juče, nego da je to naprosto takav odnos vlasti bio i kad su neki od nas ovde, dobro, ja nisam bila u vlasti, jer svejedno moji su bili. Tačno je da nije od juče, ali tema je današnja vlast. Nećemo se mi vraćati na ovo juče da bismo opravdavali ovo što rade danas. To je bilo. To smo kritikovali ko je mogao, to je jasno. Toga je bilo i toga ne sme da bude, ali ne može stalno ova vlast da se izgovara na nešto što je nekad bilo. Pa vi ste upravo došli na vlast što ste rekli da neće biti isto tako, a radite još gore. Hvala vam. Dakle, možda i dobar uvod i za vas, gospođo Petrović-Kero. Dakle, u jednom trenutku je prethodni govornik rekao, pitao praktično šta je sa sudskom nezavisnošću. Pa, ja sam imala prvo svoju ideju da pričam, naravno, o onome što ja negde najbolje znam, naime, da radim ceo život osim kratkih perioda kada su me razne vlasti po redu negde uklanjene iz sistema sudske vlasti. Naravno, ponekad sam se pitala, možda ja imam svoju manu, verovatno je i imam, ali s druge strane ja zaista smatram da sudija nekada mora da progovori i da kaže pa da se zameri, a nažalost, veoma dug vremenski period je takav da vlasti, kada dođu na vlast, partije, pardon, kada dođu na vlast, posle određenog vremena sve ono zašto su se borile potpuno zaborave i krenu upravo da se ponašaju tako da dovedemo sistem do toga da sami napravimo preduslov da uništimo podelu vlasti. Upravo oni koji su se borili za to uđu svom snagom u takvu borbu i naprave preduslov. Da ne zaboravimo kako je napravljen Ustav. Naravno, imali smo opomene stručne vlasti, domaće, i imali smo opomene Venecijanske komisije i ostalih međunarodnih faktora, ali ajmo da kažemo onoga koje je najpozvaniji da napravi upravo primedbu na ono što je suštinsko, pored niz drugih primedbi, a to je ta podela vlasti.
Ja sam zaista imala svoj duboki očaj i osjećaj da smo podelu vlasti i zaštitu podele prava novim ustavom potpuno negde zabatalili, što se pokazalo kao dosta istinito. Uvek se nadam da moj strah je možda prevelik, pa da sam pogrešila u količini straha. Ustav je napravio sudsku vlast koja faktički ne postoji kao vlast. Ona postoji kao organ, niz organa koji će raditi, suditi, ali nisu nezavisna vlast. I unutar zemlje i Venecijanska komisija su ukazivali da faktički sudska vlast neće postojati ako najviši organ sudske vlasti se bira tako što se iz različitih institucija daju predlozi, ali izbor vrši naravno skupština, zakonodavna vlast. Ne bi bilo strašno da zakonodavna vlast sama zaista objektivno izvrši taj izbor, ali znamo da izvršna vlast prethodno pripremi materijal i pripremi ono što je bitno za način izbora i onda dobijemo našu vlast, najvišu sudsku, koja u stvari to nije. Nije odraz volje sudske vlasti, opet bitno, ali ne toliko koliko činjenice da nije najprofesionalnija. I ono što smo napravili sa našim sistemom, to je da nama nema profesionalizma. Mi imamo partijsku državu, partijska država veoma lako dovodi, ako je na kraju krajeva jednopartijska, čemu mi vrlo, vrlo težimo, dovodimo do onoga što se zove despotizam, o čemu smo jako lepo čuli, što nas je podsjetilo u uvodnom izlaganju čemu vodi. I podsjetilo nas je da samo pluralitet moći omogućava gubljenje despotizma. Ali ako mi napravimo sve partijsko, a to partijsko je napravilo despota, mi nemamo onda taj pluralitet moći i nemamo mogućnost da ugušimo despotizam. I ja se slažem sa gospodinom Lutovcem. Neće siromašni držati despota. Despota uvek drže oni koji imaju svoju finansijsku moć. A siromašni će, ali sada već u veoma dalekom trenutku, napraviti po meni tu promenu. Zašto? Šta se kod nas desilo? Prvo, imamo simulaciju zakona koja uvodi vladavinu prava i to je veoma dugi period, gde je sve gore i gore. Zakoni se prave tako da uvode sve ono što bi svako od nas bio veoma sretan da se može izvršiti, ali se oni donose kao prazno slovo na papiru, bez ikakve mogućnosti da se zakon sprovede. Nema zakona kod nas, ja ću naročito govoriti sa aspekta sudskih zakona, a sudski zakoni su skoro i svi materijalni zakoni koje primenjujemo uz pomoć procesnih zakona, u kome nije pisalo, predlagač nije naveo, nema potrebe za budžetom za implementaciju za sprovođenje zakona. A zakon predviđa 100 komisija, 100 nekakvih mogućnosti, obaveza i sve to ostaje mrtvo slovo na papiru. Mi ćemo pokazati, evo u ovome trenutku za poglavlje 23, da smo uradili mnogo štošta, ali da li se to sprovodi, nećemo imati i zato ja tvrdim da je to simulacija zakona. Mi ćemo doneti ustav koji će ostaviti otvoreno pitanje imamo li reizbor ili ga nemamo, onda se tumačenjem drugih grana vlasti kaže imamo reizbor, onda se reizbor sprovede tako što nemamo više vlast nego partije koje učestvuju u svemu tome i tu se gubi ta moć koja će obezbediti profesionalizam i dobijamo granu vlasti koja treba da, ja to vrlo banalizujem kad kažem, da ispegla sve nepravilnosti u bilo kom sistemu. Ali mi nemamo takvu granu vlasti. Ona nema niti taj kvalitet, niti tu snagu, jer je mnogo puta pokazano ako se ne slažeš sa vlašću, nije bitno kakav si kvalitet, tog trenutka ti više nećeš biti tu ili ćeš biti na drugi način eliminisan, bit ćeš minimalizovan. Ono što je veoma opasno, to je pravljanje sistema ne specijalizovanog, nego specijalnog suda. Jer ako neki sud ili neko odeljenje počinje da ima kvalitet specijalnog suda, onda ćemo doći do trenutka da ćemo imati državno korumpirani sud koji neće biti nezavisna grana vlasti. To su sve opasnosti koje se prave kroz zakone koji, naravno,
možda u trenutku kada se i sačinjavaju, imaju za cilj da naprave kvalitet, da naprave kvalitetnu zaštitu prava u okviru podele vlasti, ali jednoga trenutka kada svako umeće svoju želju zaboravlja da tog trenutka ja sam na vlasti, ali sutra dan nisam na vlasti. A onda imamo sudstvo u kome imamo tužioce koji su prošli u kratkom periodu 7 reizbora. Svaka vlast bira svog tužioca, što nije novo u našoj zemlji. To je pokušaj svake vlasti, odnosno svih država, da određena grana vlasti, izvršna prioritetno, ima bar jednog svog tužioca, a boga mi sa željom da osvoji sve tužioce, da ima svog sudiju, a na kraju svoje sudstvo. Ali onda dođemo u situaciju u kojoj niko neće da razmišlja o tome. A kada dođe do promjene vlasti, gle čuda, a naš zatvor pun bivših ministara. Da li da onda se zapitamo šta je sa nezavisnom sudskom vlašću? I šta je sa posle 10 godina suđenja kada se oni oslobode, jer nema dokaza da je bilo dela? Hoćemo li se svi uplašiti? Hoćemo li se uplašiti ako vlast izgovori? Ako je nešto bespravno, ali ne kaže odgovarajuća vlast, onda je nebitno što je bespravno sklonjeno. Nije u redu što je maskirano, ali to nije bitno. Da li je to početak onoga neko je ubio moga bližnjeg? To je nepravo. Ja ću nepravom odgovoriti i to nasilnim nepravom. Ja se jako bojim uvoda ne samo u despotizam, nego onaj anarhični, najstrašniji despotizam, jer to se ne sme desiti u pravnoj državi u kojoj postoji podela vlasti. Ne možemo više pričati da postoji potreba za nekakvim lex specialisima, jer cela promena 2000-te bila je, dosta je bilo 10 godina lex specialisa, jer je tadašnja vlast 10 godina vladala lex specialisima, a danas lex specialis postaje već opet svakodnevica. E pa, to nije način da napravimo podelu vlasti koja će jedna drugu umeravati, kontrolisati, imati nezavisnu vlast, napraviti niz što ustavom konstituisanih, što predviđenih, što drugim zakonima nezavisnih regulatornih tela koje niko ne poštuje, koje nemaju sredstava i mogućnosti da radi. Onda imamo simulaciju vlasti, podele vlasti i stvarne vlasti. Vreme. Kako, evo sad ću završiti, kako bih ja to karakterisala? Mi imamo očekivanje građana da vlast nešto donese dobro u trenutku kada bira. Onda smenjuje tu vlast, zviždi, protestuje. Onda imamo ponovo očekivanja, pa tako više puta, i na kraju naš građanin uđe uz vetar. I onda mi imamo glasačku mašinu, a ne onoga koji bira vlast, nego shvati, meni nema ko da zaštiti vladavinu prava ako izgubim posao zato što će nova vlast dovesti svoje ljude na posao, ako izgubim razne beneficije ili ne stičem, a treba da ističem, nego ću ja ući u tu vlast. Glasat ću, upisat ću se u partiju i dobit ću sve ono što mi je potrebno i mi onda više nemamo mogućnost da se izborimo za tu vladavinu prava i nemamo mogućnost da imamo podelu vlasti. Mislim da smo strašno svi krivi. Strašno. I nema tu uopšte opravdanja da svako od nas pojedinačno uradio sve što je mogao. Nismo dovoljno uradili jer je svako očigledno, bar većinski, kada je dolazio na vlast, gubio sve ono što je trebao da uradi da bi obezbedio podelu vlasti, a ne da je urušava. Hvala. Profesore, hoćete vi repliku ili možemo da dobro. Nada Kolundžija. A neka se pripremi Ksenija Petovar. A niste se dobro. Nebojša Đuričić, vi ste sledeći.